Pa imamo svi, recimo, kajsija, dunja, šljiva, breskva, jabuka. Znači, ne znam da nabrojim. Pravimo dosta likera od raznih voća, malina, jagoda, višnja. Od oraha pravimo likjer orahovača koja je, recimo, ovako poznata. Imamo rakije, znači dunju, viljamovku, višnju, kajsiju, komovicu, lozovaču, jabuku, šljivu. Imamo likere, višnjevaču, čokoladni, orahovače. Sve ove rakije i još mnogo drugih đakonija čekale su posjetioce na ovoj manifestaciji. Rakija se točila na svim štandovima, teško je bilo naletiti na mrzovoljnog čoveka. Uostalom kažu da rakija baš služi i tome, stvorena je da spaja ljude, a zato se i nazdravljalo na sve strane. Čašice su se praznile munjevitom brzinom, redovi na ulazu u dvorište porodice Kopilović gde se manifestacija i održavala bili su konstantni. Čini se da je manifestacija za ovih 14 godina koliko se održava potpuno premašila očekivanje organizatora. A sve je pokrenuo upravo gospodin Saša Kopilović iz Ljutova. Sedeo je sa svojim prijateljima, pili su rakiju i imali želju da svima pokažu da i u malenom Ljutovu može da se napravi festival kojeg se ne bi postideli ni najveći naši gradovi. Taj dan je, što bi rekli, degustacioni dan, u smislu toga kad vi stignete kao posetilac. Na ulazu vas čeka čašica koja je gravirana da je piše Festival Mlade rakije i sa tom čašicom idete od štanda do štanda i degustirate rakiju ona koja vam se sviđa ili onoliko koliko možete da probate. Ima tu još par nekih protpratnih, kako se zove, izlagača tipa stare rukotvorine, ima neka mala kuhinjica koja nudi neku hranu koja je autentična odavde sa ovih prostora i ima nekih domaćih proizvođača tipa sireva i tih ostalih stvari koje idu uz rakiju da bi preživali ovi koji konzumiraju. Ipak, ovo nije rakijada kao bilo koja. Cilj ovog festivala jeste promocija mlade rakije, rakije koja je dobijena ove godine. Pa znate kako, velika je razlika između mlade rakije i, na primjer, rakije koja je godinu i po dana. Zato što mlada rakija može biti koja je stara 15 dana, a imate prošlogodišnju rakiju koja je stara 12 meseci. Samo odnos kvaliteta, ništa drugo. Jednostavno rečeno. Pa znate kako, ova mlada, sad taj neki hemijski proces, ja ne bih mogao da vam kažem, ali znam ovaj proizvođački proces, mislim da mlada više udara, zato što, udara, baš sam lepo rekao, ima jači taj neki ukus i žar u svemu tome, zato što ona još uvek kao mlada rakija radi. Vi sad, na primjer, da spakujete rakiju koja je dve nedelje stara, da je spakujete u staklenu ambalažu i da je hermetički zatvorite, ako je stavite negde da je toplo, puknuće u roku 2 sata. Ona još uvek diše, ona još uvek radi, ima svoj neki proces. Zato se i negde ko želi i ostavi tu rakiju da ona završi taj neki svoj prirodni proces. Sve je to alkohol, kad dođu dodiru sa vodom, nastaje taj neki hemijski proces koja ona još uvek diše, radi, širi se. A dok neke opet rakije koja je starija od godinu dana, ona je završila taj neki svoj proces, možete da je spakujete, da je stavite u neku svoju ambalažu koju već mislite i ostavite na neku policu da ona stoji i da čeka kada će se potrošiti. Ovaj festival opet da se prepozna neki kvalitet, da se prepoznaju prave rakije, pravi proizvodjači, da bi se u nekom naknadnom periodu mogli koristiti njihovi proizvodi. I svakako je velika pomoć, zato što i reklama ide sa usta na usta i opet čoveka direktno može da degustira, onda može posle toga i da da svoje lično mišljenje, a ne rekla kazala ili rekao mi komšija ili rekao ona. Na festivalu među ovih 300 izlagača provejavao je optimizam pomešan sa osjećanjem iščekivanja, jer ipak jeste velika stvar pobediti na manifestaciji sa toliko učesnika i imati najbolju mladu rakiju koju ocenjuje stručni žiri na čelu sa eminentnim profesorom Nikićevićem, a svako ko je ikada zašao u svet proizvodnje rakije zna šta znači njegovo ime. Što u šali, što u zbilji, na štandovima smo čuli i mišljenje proizvođača koji kažu da se majstori prepoznaju ako naprave kvalitetnu mladu rakiju. Pa vidi, tako bi trebalo. Mlada rakija je ko mlada žena. Ona je stroga i moraš da je slušaš. A već kad ostari, onda je baš briga, znaš.
Mislim da je najbitnije kupiti, obrati, nabaviti kvalitetno voće, jer to je osnov svega. Ako je kvalitetno voće fino zrelo, velika je slast i samo može da bude dobra aroma i ne može da bude ništa loše. Kao što smo i čuli, sa mladom rakijom treba biti oprezan. Zavodljiva je, ali udara jako ako se ne poštuje. Stoga su samo pravi ljubitelji mlade rakije imali petlje da od jutra do mraka uživaju u društvu sa njom. Ostali posetioci su svoje nepca grejali sa destilatima starim i po nekoliko godina. Svana ima dobrih rakija. Ako pogledate okolo, nema tu loše rakije. To, ako ima, taj, to će ostaviti kući. Ali sa likerima tu je taj ono, ima i likera, ne da kažem da nema, ali ima tu mesto gde može biti malo bolji. Jer sad da ću biti bolji ono kod rakije, to već stvarno treba znanje, a sa likerima je dobro igrati. Pa ove godine je popularna Dunja i Viljamovka jako, najviše traže Dunju i Viljamovku. Dunja je zbog toga simpatična pošto je ona prošlogodišnja, jer svežu ne može jako teško napraviti. Naš festival se uvek bude u drugoj suboti novembra i jako je teško Dunju završiti do novembra. Ona negde tu početkom decembra, sredinom decembra može da se uradi, jer ona je sad u sazrevanju, odnosno u vrenju. Tako da je prošlogodišnja, ovu koju sad degustiramo ovde, i ona je sazrela, fina, nije više onako divlja, ne cepa, ne dere kada se pije. Ove stare su jako interesantne ljudima koje nikad nisu probali jabuka hrast, dunja hrast i kajsija hrast. Pa, ja sam zadovoljna lično, ljudi sve pohvale uvek. Najviše su pohvalili liker od kajsije. Onako, to je favorit. Dobra i višnjevača, ali onako. Napredovala je mnogo rakija, zahvaljujući ovom festivalu, i mislim da će još više da napreduje. I mi kao izlagači napredujemo, sve napreduje. I kvalitet napreduje, tako da i svi se sve više i više trude i rezultat je, možeš da vidiš. Jedna od najbitnijih činjenica koje ovaj festival izdvaja od drugih srpskih rakijada jeste to što su proizvođači uglavnom iz lokala. Jednostavno, festival Mlade rakije služi da se promovišu proizvođači iz subotičkog kraja, a verujte da imaju šta da ponude. Čašice su se punile, a osmesi se razvlačili od uveta do uveta. Činjenica da je najteži zadatak bio zaustaviti se pre nego što se pretera u piću, govori u prilog tome da lokalci znaju da naprave kvalitetnu kapljicu. A kvalitet koji prave, rezultat je velike strasti koju prema pečenju rakije imaju proizvođači. Pa ne znam, zato što je uživanje, iskrena je. Ja sam to pravio sam, uživam u tome što pravim i zato uvek vreme. Svoju emociju prebacim u rakiju. Taj mir, tišina i to stvaranje. Jer od nečega savršenog napraviš isto tako nešto što želiš da bude isto tako savršeno. 13. godine hteo sam da kupim malu kuću sa dvorištem. Kupio sam malu kućicu sa velikim dvorištem sa voćnjakom. I upao u zamku. Da, u suštini počeo sam ono da odnesem, šta jedan, pa se ukazala prilika da kupim kazan. Pa i onda ono, godina i stigli do ovde. Ali u suštini meni je ono, ne volim to da kažem jer ima tu suštini. To mi je dobar hobi. Onako, a ni to ne volim, jer onda kao da ga kao njih da vređam. Želim onako, kad ću da ostarim, da ono, dotle da što bolje da napravim, jer svake godine se nešto naučim. Da li ovako onako, da li u hladu, jer je puno sunca, da li ovako onako. Ovih godina želim da izgradim ono, kao ja ga zovem, crkva za rakiju. Da ono, svoj kazan da stavim tamo, da to elegantno da izgleda. Da stvarno ono hobi i da uživancija bude i taj gori deo kad se ono dosadno treba da se samo lože i curi. Uvreženo mišljenje u narodu od uvek je bilo da je rakija i sve što prati tu proizvodnju rezervisano za jači pol. Međutim, sve je više dama koje hrabro gaze ovim vodama, u šta smo se uverili u Ljutovu. Pa bolje žene kad promoviš u rakiju, nekako muški isto dobri su, ali opet žene su u tom bolje. Zašto su bolje? Zašto je to toliko? A možda više privlačimo ljude. Pa ja sam zapravo završila na Tehnološkom fakultetu prehrambenu biotehnologiju, usko povezano sa proizvodnjom alkohola, tako da tatina ideja i
Eto, mene tu. Pa, proizvodim dunju, krušku i kajsiju za sad. A, to, pa, u suštini rakija mora da ima onakav šme kakav je voće, kako ima voće zapravo, tako da, tako ima i rakija. Morate probati da biste... Dvorište je bilo krcato, reke ljudi su se slivale konstantno, sklapala su se nova prijateljstva, obnavljala stara, pričalo se o planovima, o ukusima, ali čini se da je žurka koja se dešavala iza kulisa u organizaciji jedne mafijaške strukture našoj ekipi dobro došla da napravimo pauzu u degustaciji rakije. Ovo je svima nama, ne zbog nekog finansijskog dobitka, znači nego zbog čega? Zbog jednog druženja, zbog jednog znači, opuštanja. I vidi, sad vi kad dođete, vas dvoje, koliko vas ima vidite ovde. Došli smo, na primjer, juče ujutro smo ovde dole, kao zove, magla se digla, vidi, vinogradi, ovo, niko te ne dira, mir, sloboda. I ovde mi napunimo praktično za ova dva dana baterije. Znači, to je kod da si bio sam, neću kazati, ko 7 dana na Zlatiboru, ali 2 dana u Mirgeš, u Ljutovu. Vidi ovako, ovo druženje zašto je jako lepo. Mi smo juče, ujutro smo sastali kod bosa, znači kod glavnog odgovornog Atile, svi znači na jutarnju kaficu i rakicu i onda smo svi zajedno. I juče sam ja bio kažnjen, pošto ja vozim, nisam smeo da pijem. Ja sam bio u žalosti. A sad vidite ovog mladog gospodina, okrenite kameru, on je sad u jako velikoj žalosti i ima problema probavnih sa traktom i danas je pošto ne pijem. Čvarak mafija, kako sami sebe zovu ovi momci i njihove dogodovštine, učinile su da na trenutak zaboravimo i gde smo došli. Kao što se zna, u svakoj organizaciji postoje strukture, nadređeni i podređeni, stoga se ni ova ne razlikuje po tom pitanju. E, ovo je bos, ovo je, pogledajte, ovo slikajte, ovo, molim vas, ovo je bos. Malo ga boli prst, pa ne zna da priča, malo to je problem, ali on je bos. Ovo je isto jedan od glavnih majstora. Da. Onda je ovo Dule što je otišao, on je isto jedan od najbitnijih majstora. A nas dvoje smo pripravnice, a pošto sam ja završio jezički fakultet, onda ja malo to više. Možda ovi momci pričaju 5 jezika, kao što nam je i Mirko rekao. U ostalom članovi mafije su jedan Mađar, jedan Slovak, 2 Bunjevca i jedan za kog nismo utvrdili poreklo. Ali njihovi čvarci, što bi se narodski reklo, pričaju 100 jezika. Hrskavi, zasoljeni taman, uz rakiju samo klize. Ali to mora biti samo plemenite rakije, znači dunja, naš... Tako da neka kajsija, a što bi mi rekli, evo tu ima i Bunjevac ili Hrvata, znači što bi rekli zerdelija. Zerdelija, znači dunja, kajsija, može kruška viljamovka, ali viljamovka. Od ovo što vi vidite, od ovih 700 kila, znači slanine, to je bilo zaklano 35 trnjenika. Znači 35 svinja. I od tih 35 svinja mi smo ovo dobili. E ovako, jedna tura, ajde da kažemo 2,5-3 sata. A vi zamislite ako stane u jedan kotao 35 kila, a ima 700 kila, pa vi razmišljajte. A sad to ne znam koliko je čvarak, ali je dosta. Ali za ovu tamo raju je malo. Znači, sledeće godine, ako Bog da, ako nam gazda dopusti, idemo na tunu. Malo se, znate, malo crna ekonomija, malo vamo tamo, ali sve se proda u porcije. Naš moto je, dok nam je lepo, mi ne idemo kući. Makar ribali i kotlove. A doći nam žene, a njih ćemo samo da vidimo, možda izljubimo. Njegova žena nije došla, on je zato sad najsretniji, tako da... On je najsretniji čovek, ali mi smo u žalosti, ali šta da se radi, subota. Za kraj, jedino što imamo da vam poručimo je da drugu subotu u novembru 2023. godine rezervišete za posetu severu naše države. Utisci koje smo mi poneli sa sobom definitivno će zauvek ostati urezani. A jedno je sigurno, mi znamo da ćemo se sa raznim majstorima rakije i određenim članovima mafije i do godine družiti.